Pa ja mogu na samom početku da izrazim zadovoljstvo što sam danas u ovom vašem prelepom gradu Pirotu, što sam u ovoj bolnici koja je jedna od, po meni, najsavremenijih bolnica kojima sam ja imao prilike da operišem, a mogu reći da sam operisao u celoj Srbiji. Čemu današnji moj dolazak ja smatram kao samo jedan nastavak naše saradnje, jer ekipa oftalmološka lekara, a moram da kažem i cela operacija na sali od anestezije do instrumentarki, oni su već obučene i mogu da rade vrlo kvalitetne operacije katarakte. Ono što smo mi danas radili, to je samo nastavak te priče, koji moram da kažem je sada na jednom višem nivou. Zašto na višem nivou? Zato što aparat koji je kupljen spada u jedan od najboljih aparata koji uopšte postoje na nas. I mali broj uopšte ne samo klinika, nego i uopšte oftalmoloških ustanova u Srbiji imaju takav aparat. On je nadgradnja prethodnog aparata, zato što je pripada istoj firmi, proizvođaču, s tim što daje mnogo veće mogućnosti i kvalitetne izvođenje operacije. Tako da će pacijenti koji budu operisani u narednom periodu u Pirotu imati zaista idealne uslove za operaciju. Ono što je direktor već rekao, značajan broj pacijenata je na nekim listama čekanja. Poznato je da te liste su uglavnom već duže i od godinu dana. Znači, oni će ovde moći mnogo ranije da se operišu. Važno je da oni to saznaju i preko medija i da će to biti i savremenu operaciju, a i naravno, nadam se da će u narednom periodu i postnabavljanje biti tako, da će se nastaviti kontinuitet. I u svakoj hirurgiji je važan dobar početak, ali i nastavak, kontinuitet i rad, i onda mislim da će Pirot s razlogom moći da postane na značajni oftalmološki centar za ovaj region. Hirurgija katarakte može da bude povezana sa nekim drugim hirurgijama, glaukoma, nekim drugim komplikovanim bolestima, gde se jedan deo operacije radi na ovom aparatu, a onda može da se kombinuje nekim drugim operacija, ali on je na meni primjeno hirurgika traje. Ima izuzetno dobre performanse, olakšava praktično hirurgu posao. To je jedna nova generacija ultrazvučnih aparata koji zaista, pa mogu da kažem, predstavlja zadovoljstvo hirurgu kad radi na njemu i ima apsolutnu kontrolu. Jer aparat je apsolutno kompjuterizovan, ali on sluša komande koje mu hirurg daje. A koje su predstavljene prednosti za pacijenta? Osim, naravno, sigurnije operacije. Pa, prednost za pacijente u kvalitetu operacije. Naime, s ovim aparatom mogu da se operišu i neki komplikovani slučaj. Na primjer, mi to zovemo tvrde katarakte, pacijenti koji su malo svi kasnije, ali na pregled i duže čekaju. Uz manju mogućnost nekih komplikacija koje su kod tih komplikovanih slučaja javljaju. Znači, ovaj aparat ima te performanse da te komplikovane slučaje vaše rešava, brže se sve odigra kompletna operacija i naravno bolji su rezultati, brži je posle oporavak tog oka. Mada u principu oni ili istog dana ili sutra dana mogu da idu u kući, ako odu u kući dođu sutra dana kontrolu i očekuje se da već posle 2-3 dana mogu da otvore oko, da gledaju na televizor, da prate se, da se vrati jedan normalan život. To je prednost, znači da je uz korišćenje bolje tehnike, bolje opreme i brži oporavak oka i tehnički vaše izvodljiva operacija i kod komplikovanih slučajeva.